Poštovani gledalci, dobar dan. Nalazimo se u izuzetno uzbudljivoj i intenzivnoj sportskoj nedelji na kanalima Arena Sport. Sinoć ste mogli da pratite finale Lige Evrope, završeno boljim izvođenjem penala. U toku su teniski turniri na terenima Novaka Đokovića na Dorćolu. U toku je NBA playoff. U subotu imamo finale Lige šampiona između Manchester City i Chelsea. A kao neka potka, celim tim periodom provlači se finale play-offa ABA lige koje se proteglo evo na maksimalnih 5 utakmica. Majstorica u dvorani Aleksandar Nikolić na rasporedu je sutra, dakle u petak od 20:30 časova, a moj sagovornik na tu temu i na temu svega onoga što smo videli u prethodnih desetak dana biće Goran Karadžić, bivši prvotimac košarkaškog kluba Crvena zvezda, sada već neko vreme je direktor javnog preduzeća Stara planina. Gorane, mi kao sportisti pričat ćemo na ti, nema potrebe da persiramo. Tako je. Kaži mi kako si video dosadašnji tok finala ABA lige. Sve 4 utakmice rešene su pobedama domaćih timova. Pa ovo što je aktuelno, prosto svi komentarišemo. Kad kažem svi komentarišemo, mislim na celokupnu, stručnu, a i navijačku javnost. Ovde nećemo mešati nacionalnu priču, jer prosto na utakmicama smo i videli da je nije bilo tog skandiranja, tog tipa. I kako da bude kad manje više svi smo tamo, ajde, ne manje više, nego veći deo igrača je sa ovih prostora i Srbi su. Znači, da budemo vrlo konkretni. Ono što se desilo u Podgorici je realno sramno. Ja kao bivši igrač, znači ovo ću komentarisati samo na taj način i nikako drugačije, naučen sam, a tvrdim i svi ostali igrači, košarkaši su naučeni da ne komentarišu suđenje. Ali ovo je bilo realno sramno, jedno klasično zlostavljanje na trećoj i četvrtoj utakmici i ono što sve vidimo posle utakmica, to je već kasno, ali se vrlo lepo vidi da, ajde da kažemo, sudijska pištaljka se oglašavala jako čudno. Ja sad to volim u svom nekom fazonu da kažem, oni su pištaljka stručnjaci. A posle utakmice ću reći pištaljka stručnjaci i mafijaščići. Znači, to što neki od sudija je rekao jednom od ljudi iz košarkaškog kluba Crvena zvezda da je njima lako da izađu iz Podgorice jer ih čuva policija, pa čekaj stručnjače. Kakve to veze ima da pričaš sve posle celokupne priče, pa sad ti ispadaš tu nezaštićen. Znači, doneli su direktno, ali najdirektnije su doneli problem košarkaškom klubu Crvena zvezda. Sad kad pričamo vrlo konkretno igrački, znate šta, svašta ima pre utakmice što se dešava. I u taj deo i taj segment neću ulaziti, a verovatno su bili zaštićeni stvarno i jedni i drugi, kako na domaćem terenu, u stvari, kako u Beogradu, tako isto i u Podgorici, verovatno kažem. Ali teren kao teren, to je najčistije nešto što vam donosi sport. Mi igrači kad izađemo na teren, sve ostalo je nebitno. Tu jedino ko može da pravi problem je igrač sam sa sobom ili sa svojim, da kažem, igračima. A s druge strane, ako se dešava ovo što se desilo evidentno i na trećoj i na četvrtoj utakmici, tu su se uključili oni koji u stvari su kontrolisali rezultat. Kad to kažem, sudije, to jest pištaljka, stručnjaci, oni su kontrolisali rezultat. Odmah uvođenje u bonuse košarkaškog kluba Crvene zvezde. S druge strane, ajde to ovako da kažem, treća utakmica, 20 bacanja više. Evo, reći ćemo konkretne podatke. Dakle, u trećoj utakmici odnos slobodnih bacanja bio je 34-14 u korist budućnosti. U četvrtoj 35-17. Znači, negde na približno ista bila razlika u oba meča. Sve kada se sabere, 69-31. Znači, bezmalo 40 slobodnih bacanja više na strani košarkaškog kluba Budućnost. A s druge strane, to znači da i treću i četvrtu utakmicu smo mi, kad kažem mi, mislim na košarkaše Crvene zvezde, jer ja jesam u principu ljubitelj Crvene zvezde, ali ovo ćemo ipak svesti na sledeću varijantu. Dolazite kod nas i bit ćemo dobri domaćini. Ali da vam kažem, neće se dešavati ono što se dešavalo. I s druge strane,
biće minimum, po mom shvatanju i po mojoj želji, a iz svega onog što sam video, a i objasniću šta ću da kažem, 20 razlike. Kad to kažem, sve će biti mirno, sve će biti sređeno i bit ćemo dobri domaćini, ali ste došli kod nas kući. Mi smo bili u Podgorici kod vas kući, vi ste direktno uticali na suđenje, jer ono što se desilo, a i ovaj arbitar je to i rekao, ja neću spominjati imena, znači, vas je u Zvezdi čuvala policija, a mi smo trebali da izvučemo živu glavu. To nije nikakvo opravdanje i generalno napravili su sramotu za sport da naša deca, moje dete koje je takođe košarkaš, prosto gleda to na jedan drugačiji način. Meni je ovo ekstremno teško da komentarišem upravo zbog toga što kažem, najčistije na terenu, taj pravugaonik, prosto tu ste direktno i to je nešto najlepše što može da sami sa sobom ste ili ajde da kažemo pravi igrač ne čuje sa strane ni publiku, opet kažem, napominjem, bilo je korektno, ne nacionalno navijanje, navijačka strast se uzavrela, ali ovde dolazimo upravo na taj segment da Srbi će odbraniti Crvenu zvezdu. Kad to kažem, pozivam sve navijače, sve srpske navijače da prosto dođu i da pruže podršku i pred malim ekranima, naravno, ali inače nacionalnom klubu, jednom od nacionalnih klubova, jer nećemo mešati navijačke strasti. Dao si mi povod da se osvrnem i na najnovije saopštenje koje je izdao košarkaški klub Crvena zvezda. Osvrnuli su se sa malog Kalemegdana na pozive koji su navijačima upućivani sa određenih portala i nepoznatih naloga na društvenim mrežama. Navodno je navijačima poručeno da se 30 minuta pre početka utakmice nađu ispred jednog od ulaza u dvoranu Aleksandar Nikolić, gde će im biti omogućeno da nesmetano uđu u dvoranu. Crveno-beli su naveli, demantovali su, dakle, da postoji takav poziv i naveli da će peti meč finala ABA organizovati na isti način kao što su radili cele sezone, a da će ulazak u dvoranu biti omogućen samo gledaocima sa, odnosno navijačima, sa PCR testom ili potvrdom o vakcinaciji ili preležanom COVID-u. I to striktno za prijatelje kluba, članove uprave, skupštine i sponzore. Dakle, ipak ne bi trebalo da bude toliko masovnog odziva. Mi smo imali, ja mislim, oko 1500 na prve dve utakmice u Pioniru. Da, i slažem se sa tim u potpunosti. To je regularna priča. Prosto pandemija je učinila u celom svetu isto. Prema tome, sa te strane, sasvim je regularna stvar. Oni koji su zdravi i pod svim tim uslovima će ući, ali niko ne može zabrani prosto navijačima da dođu pred halu. S te strane je to legitimno i ja zato i kažem. Ovo sve ukupno je branjenje, pre svega za košarkašku javnost branjenje, jer da se ne lažemo, vrlo dobro znaju svi igrači i svi ljubitelji košarke šta se dešavalo kad pogledaju. Ajmo da kažemo da nisu gledali. Generalno, ako neko šutne 69 bacanja za dve utakmice, a ova druga strana, kao što u ovom slučaju je budućnost šutnula 69 bacanja, a košarkaški klub Crvena zvezda 31 bacanje, pa čekajte ljudi, znači, Da li je to pouzdan dokaz da je suđenje bilo pristrasno? Vrlo konkretan, ali pošto je košarkaška javnost mogla da vidi, ali i svi ostali mogli su da vide prosto highlights šta se dešavalo i kakvi su faulovi suđeni. Možemo da pogledamo neke detalje sa utakmica u Podgorici. Ja to hoću da kažem s druge strane da 20 poena na trećoj utakmici i 18 poena u slobodnim bacanjima na četvrtoj utakmici su najdirektnije uticali na to da četvrtina poena sa tih utakmica je u stvari bila sa slobodnih bacanja. Znači, ljudi, pa to je nenormalna stvar i to slobodno 20 poena više nego što je Zvezda šutirala. Ali, Gorane, da mislim da ćeš se složiti, u ABA ligi pa i u košarkaškoj ligi Srbije finala se godinama odvijaju nekako prilično na taj način. Zašto iste sudije koje sviraju Euroligu? Mi imamo 4 sudije sa područje ABA lige od 8 koji će suditi Final Four Evrolige u Kelnu. Između ostalih i naš srpski sudija Uroš Nikolić. Zašto se u Evroligi sud pušta da se igra razvije, a u domaćim takmičenjima, gde računam i ABA ligu, se svira sve?
Pa ne možemo ni tako kažemo svira sve. Znači, ajmo da budemo vrlo konkretni. Ja opet ponavljam isto. Košarkaški klub Crvena zvezda i Srbija na ovaj način je oštećena, jer to je srpski predstavnik u ovom smislu, u ovom finalu, u ABA ligi. Koji traži izlaz u Euroligu. Tako je, traži se izlaz u Euroligu. Veliki su interesi, nije tu ništa sporno. Ali nemojte da prljamo teren. Ja opet napominjem, ja kao igrač kažem, teren se ne prlja. Sve ostalo pre i posle prosto može da vas dotiče ili ne mora vas dotiče, to sad opet zavisi od samog igrača i od čoveka, ali tamo generalno direktno se uticalo, pa ajde to ovako da kažem, šta će treneri? Eto, apropo toga što je sudija rekao, lako je vama, ja treba da izvučem živu glavu. Pa čekaj bre, stručnjače sa pištaljkom. Što pričamo posle, što se praviš pametan posle cele priče, a šta će ti treneri? Imamo u ovom slučaju i jednog i drugog Dekija, moje prijatelje, ja ih pozdravljam, sjajni su jedan i drugi. I međusobne prijatelje. I tako je. I u celoj priči, košarkaški klub Crvena zvezda u ovom slučaju je čovek koji je iz Podgorice i obratno, Deki Milojević, to je živi u Beogradu. Bez obzira na navijačke strasti, da stavimo po strani, tu nema navijačkih strasti. Znači, odmah da se razumemo. I u toj celoj priči, šta će oni posle, ne mogu da se vrate u svoje rodne gradove. Čekajte bre, ne idemo na to, to nije nikakvo opravdanje. Znači, nema opravdanje za suđenje, sramno, jer reći ću i upotrebit ću i to i neka mi ide na čast, generalno kao igraču, bivšem i profesionalcu. Znači, ono je sudijsko zlostavljanje, ali vrlo konkretno sudijsko zlostavljanje. Ići ćemo i dalje. Sve to će se negde tamo isrediti i posle toga će se, da kažem, i zaboraviti, a ja znam prosto i kako će se završiti celokupna priča. Ako uzmemo tih 20 bacanja koji su bila više u Podgorici i u jednoj i u drugoj 18, znači generalno tolika će biti i razlika ovde. Tvrdim vam to. Kada nisu se penali nisu samo dovedu egal. Kad se dovede suđenje, ne samo da. Penali. Jer pazite i ovako, kad uvodite neki od timova u penale, vrlo je bitno da li u bonusu i kad ulazi tim u bonus. Znači, stekao sam utisak da, nisam bio tamo pa da to mogu i da vidim, ali stekao sam utisak da se gledao rezultat i pratio se rezultat od strane sudija, nekih sudija, ali džaba je, meni je to sve jedno, svi su mi sad isti, prosto, i navodili su da se dođe u tešku završnicu. Tešku završnicu, a opet vraćam priču, imate 20 penala više, plus mnogo više faulova. Znači, uvodite igrače i u problem sa faulovima, ne igra igrač isto kad u prvom poluvremenu igra sa tri lične greške, trener ga drugačije i uvodi u igru, to jest izvodi ga da bi ga prosto sačuvao za kasnije. Sve su to sitni detalji koji mi vrlo dobro prepoznajemo ko igra i ko prati, mada ajde da budemo konkretni, 60% nacije je zvezdaška i s te strane vrlo dobro oni znaju kako, čak i bolje od mene, pošto ja ni ne stižem sve to da pratim kao što navijači prate, prema tome vrlo dobro znaju kako idu pravila. A zašto opet napominjem ovu celu priču? Dolazite kod nas, bit ćemo dobri domaćini, ali dolazite kod nas kući. I izuzećemo onu priču od 20, ajde da kažem prosečno 17 penala koji su šutnuti i za jednu i za drugu, sa tim, i sa tim smo mi treću i četvrtu utakmicu imali pobede. Znači, igrali smo egal. Sad zamislite kako se to odvija u celoj priči kad ipak smo mogli i da pobedimo. I svaka čast svim našim igračima na prosto jednoj korektnoj, uz to sudijsko zlostavljanje, korektnoj utakmici. Na kraju igrači pružaju jedni drugima ruke i to je to. Mi ćemo se baviti uz neke prosto zvezdaške pesme i uz neke naše note, bavit ćemo se sutra našom pobedom. Evo, upravo gledamo pokrivanja, imamo sa utakmica u Podgorici, to su neki od spornih detalja. U principu nekako je najviše grešaka, čini mi se, da je napravljeno u poslednjih nekoliko minuta te četvrte. Ne bi se ja složio ni sa tim. Tačno je da je realno pri kraju utakmice se zna ko je taj koji može da pobedi ili ne. Ali prosto sve vreme, ovo što pričam, opet napominjem, jer neko će možda drugačije sagledavati. Ono što sam video i stručna javnost videla,
uvođenje u bonus brzi, mnogo više faulova, čini mi se 61 faulu prema 35, pričamo o faulovima, ne o penalima. Da, o ličnim greškama. Znači, ličnim greškama. Pa čekajte, pa sve to govori upravo ovo što vam kažem. Samo pri kraju dešavalo se upravo da na neke stvari koje su evidentne fauluju u napadu, sudi se suprotno. E, to je onda ta, u ovom slučaju, teška završnica, neizvesna završnica, gde se konkretno odlučuje da je pogođen poslednji šut, eto, ni to im ne bi bilo, a moglo je da se desi, mi smo imali i taj šut. Ja posle četvrte utakmice sam rekao da smo mi izgubili, nisu nas oni pobedili, a kad to kažem, u svo ovo sudijsko zlostavljanje, upravo te pištaljka stručnjaka i mafijaščića, prosto opet smo pokazali da smo mnogo bolji tim. E, s te strane, i jedan i drugi tim, to jest igrači u tom timu, vrlo dobro znaju kako se odvijala utakmica i na šta će doći i ovde. A kad kažem na šta će doći i ovde, da uopšte se shvati, niko, ali to mogu da potpišem, da niko s naše strane neće, kad kažem s naše, mislim na, naravno, na košarkaški klub Crvena zvezda, nacionalni simbol, srpski simbol, generalno neće vršiti tog tipa presiju, niti sebi dozvoliti da na taj način se utakmica odvija. E, onda će doći suvi kvalitet igrača i trenera, naravno, i tu će se videti upravo ova razlika o kojoj ja pričam. Znači, da mi pobedimo u svakom slučaju, ali upravo je to neki taj prosek gde ja očekujem oko 20 razlike, to je za Zvezdu. Pa ako smo imali tamo otetih u startu, kako je sve krenulo, 20 ili ti ajde kažemo 17-18 poena koji su šutnuti više sa slobodnih bacanja, to je upravo ta razlika. Imali smo utakmicu gde smo mogli da rešimo u posljednjim sekundama uz svu tu težinu. Svaki šut je bio, ljudi, pod faulom. E sad, mene najviše boli i ta priča onih najevidentnijih stvari, normalno je da vas boli i tad mora igrač da bude fokusiran, da bude još jači, a samim tim igrači Crvene zvezde su pokazali upravo tu jačinu. Niste videli tamo bilo koga da negoduje, prosto su igrali pod svom težinom. Pošto je pandemija, mogli smo da očekujemo da, na primjer, na četvrtoj izmisli da kaže, pa znate, vi dolazite sa strane, leteli ste, ajde stavite i maske. Eto, to smo mogli da otprilike očekujemo, pošto je to jedna od stvari koje se traži u pandemiji pošasti. Pa čekajte bre, nisu prosto isti uslovi i to mora da se kaže vrlo konkretno. I da se pokaže što mi faktički i činimo. Ja sve vreme pričam o sudijama. Znate koliko se ja kao bivši igrač, kao profesionalac, nelagodno osjećam? To nije bilo kom igraču, da li se nalazi on u srpskoj ligi ili u NBA-u ili bilo gde. Prosto svi smo učeni da to ne komentarišemo. Ali ono je bre sramno, ono je klasično sudijsko zlostavljanje. Tačka, tu, ne tačka, nego tri znaka uzvika. Posle ćemo se baviti, eto ja vama da postavim pitanje i celoj stručnoj javnosti. Šta bi bilo da je Zvezda izašla sa terena? Šta bi onda bilo? A imala je sve u svojim rukama, je imala sve dokaze da to može da uradi. Znači, ostali su, borili su se, Spartanci smo i borimo se i bit će još slađe upravo ovde kad se sutra izdešava ono što će se izdešavati. Ja opet pominjem, svaka pobjeda je super, ova će biti još slađa i po mom mišljenju 20-ak razlike. Evo, navijači će sigurno zapamtiti tu tvoju prognozu, više puta si je ponovio, a možemo sada da pogledamo konferenciju za novinare, odnosno delić konferencije koju su u najavi majstorice održali crveno-beli. Danas govorili su kapitan Branko Lazić i trener Dejan Radonjić, pa da čujemo delić njegovog današnjeg izlaganja pred novinarima. Bilo je perioda igre u kojima smo bili dobri, bilo je elemenata gdje sigurno ima prostora da popravimo neke stvari. Zato smatram da u sutrašnjem meču je za nas jako bitno da segmente igre u kojima nismo bili dovoljno dobri napravimo određene iskorake, posebno su na mečeve koje smo odigrali u Podgorici, da sa dobrom koncentracijom, naravno o energiji ne želim puno da pričam, koncentracija koja će biti jako, jako bitna, koja je također faktor koji sutra može da odlučuje.
Dejan Radonjić, nismo to izdvojili u ovoj ovde izjavi, ali postavljeno mu je pitanje vezano za broj faulova i način na koji obe ekipe igraju odbranu. On je odgovorio vrlo kratko. Ono što mogu da kažem je da mi pokušavamo da igramo agresivno i u kupu i u Euroligi, mislio na ABA ligu verovatno. To radimo sada i pokušat ćemo to da uradimo i sutra ponovo. Dakle, on je na neki način obećao da će Crvena zvezda igrati svoju igru kakvu pod njegovim vodstvom igra već mesecima. Uvek zvezda igra na taj način. Ja kao bivši profesionalac, bez obzira sa Dejom sam i nekim od tih igrača sam igrao i protiv, da kažem, nemam baš toliko godina da nismo, ali u svakom slučaju Zvezda i Partizan postavljaju svoju priču na sledeći način, ali ovde sad konkretno pričamo o Zvezdi. Gledamo kako mi ulazimo u utakmicu i kako ćemo mi da igramo. Nas ne interesuje druga strana. Najbolje što možemo, odigramo i konstantno igramo isto. Tu je samo stvar u tome što te neko usmerio u ovom slučaju, da ne, više ni ne spominjem, znači Pištaljka, stručnjake i mafijaščiće, jer to se neće desiti ovde, prosto nema šanse da se desi ovde, biće regularno sve i to je ono što je bitno. Najbitnije je i to da kažem, ovakva finala, ili ti derbije, ne presuđuje kvalitet stranca, nego domaćih igrača. Mnogo sam zadovoljan, jer znao sam da će se to desiti upravo igrama Dobrića, Lazića, svih naših, ali isto tako i Simona, svaka mu čast. On je pokazao kao iskusan igrač kako se brane boje kluba, u ovom slučaju koji nam je svima u srcu i prosto, kažem, Zvezda nam je život, a opet s druge strane ima i ona, Zvezda je Srbija. Znači, generalno je to ta priča. Da se osvrnemo na kraju ove emisije i na play-off Košarkaške lige Srbije koji je danas počeo utakmicom, odnosno pobedom ekipe Mege nad Vojvodinom. Dok smo ovo pričali, igrali su FMP i Borac, a za koji minut na istom ovom kanalu sledi direktan prenos utakmice Partizan, Mladost, Zemun. Dva kluba koja su na neki način u partnerskom odnosu bila, pa ove sezone se ipak ispostavilo da, da imaju i neku rivalsku notu. Kako vidite vi tu play-off? Ja tu nisam opet objektivan s te strane što jesam zvezdaš i tu uopšte nije sporno, ali s druge strane u KK Mladosti mi igra sin i on je u juniorima, ali reći ću ono što očekivali smo, da kažem, ovo što i jeste se dešavalo, ali nisam baš očekivao da će Partizan da povuče najboljeg igrača i statistički gledano Treja u Treja Drexlera i u celoj priči nisam to očekivao, ali s druge strane pokazuje da je Mladost, košarkaški klub Mladost, ozbiljno odradila, ali to i rezultati su i pokazali. Znači, vrlo lako je moglo se desi i u ABA 2 da prođe, znači izgubili su četvrtfinalu, da kažem, od ekipe koja je prosto se i plasirala dalje, ali s druge strane prvak u regularnom delu KLS je upravo Mladost. Mene to uopšte ne čudi, da se odmah razumemo, znači vođena je jednom pravom košarkaškom upravom na čelu sa predsednikom Nebojšom Bjelicom, jer bivši je košarkaš i generalno jesmo mi svi prijatelji, ali kad to kažem imam prijatelje naravno i u Partizanu i u ovoj celoj priči pričam onako, baš gledam da budem objektivan. Ali pre svega me ne čudi zato što Dragan Jakovljević, s kojim sam nekada delio prosto timsku priču, kao igrači smo bili zajedno, a u jednom momentu mi je bio trener, prateći njegov rad, upravo me ne čudi da je došla košarkaški klub Mladost upravo na sam vrh Srpske lige, to jest KLS. S te strane neće biti Partizanu lako, oslabljena je priča, to jest Partizan je ne toliko pojačan. Dosta povređenih igrača. Jeste, ali s druge strane, Partizan sam nije, i to Grba je lepo objasnio, neće biti veliko pojačanje Trej u tom smislu koliko je oslabljena Mladost te strane, ali to pokazuje da prosto se malo i pribojavaju upravo jake košarkaške sada, da kažem, jake košarkaške Mladosti. Eto, tako da kažem.
Gorane, hvala na izdvojenom vremenu, hvala na ovom gostovanju. Verujem da si navijačima Zvezde ulio dodatni optimizam pred majstoricu. Hvala vama na pozivu i prosto ovo ovde mnogo toga govori. Ovde piše Krov Srbije i čekamo vas na Krovu Srbije, ali bukvalno tako, jedva čekam da napravimo halu, a u buduće vreme će se to i desiti na Staroj planini i tamo će biti sve pripreme naših klubova, ali i sa strane svih evropskih klubova, budete sigurni u to. Lepo je čuti. Poštovani gledalci, toliko za ovu studijsku emisiju. Preporučujemo vašoj pažnji, dakle, na meč Partizana i Mladosti. Revanš će biti u subotu, a između toga utakmica sezone u regionalnoj ABA ligi, majstorica Crvena Zvezda Budućnost u petak od 20:30 Arena Sport 1. Prijatno!